Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna. Ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape. Ako želite da podržite rad Agape produkcije, možete to učiniti tako što ćete zapratiti naš YouTube kanal Agape Aleksandar Gajšek, kao i mesečnim pretplatama na Patreonu i jednokratnim donacijama preko PayPala. Poštovani gledalci, dobroveče. Gledate emisiju Agape. Velika mi je čast da ponovo ugostim u serijalu Radomira Mihajlovića Točka. Dobroveče i dobrodošli u Agape još jednom. Dobroveče, bolje našao. Niste rekli bonjour, što uobičajeno u konverzaciji kažete. Pa, kad si već rekao veče, onda je isključeno, mada taj izraz je prilično univerzalan od strane našeg jednog tehničara koji je za sve govorio bonjour, i za dobar dan, i doviđenja, i za hvala, i za sve. Tako da, bonjour. Da. Najpre želim da vam čestitam veliki jubilej, 50 godina grupe Smak, jedan veličanstveni koncert u Kragujevcu, pa eto, samo nam prenesite neke impresije. Kakav je bio koncert? I kako je do njega došlo? Do njega je došlo sasvim slučajno, samo da kažem da je bilo stvarno tako, kao što si rekao, veličanstveno. I nezaboravno, ispalo je potpuno slučajno, ideja je bila da mlađi naši članovi nama u čast odsviraju taj koncert, pa da mi na kraju izađemo, nas trojica, Zoran Milanović, Kepa, Slobodan Stojanović i ja, pa da osviramo par stvari. Međutim, oni su rekli da to nije moguće, da oni to ne mogu bez nas. A ja sam već grad u Kragujevcu obećao da će se to desiti i nismo imali kud nego da prihvatimo da to ipak bude u našoj režiji. Pa, nakon 7 godina pauze, mi smo morali malo da vežbamo, malo više, i uspeli smo da ostanemo živi, što se kaže. Ipak jedna fotografija je tako blesnula u javnosti. To je trenutak kada je vama prišao proslavljeni košarkaški trener Željko Obradović i duboko vam se poklonio. To je izgledalo kao da je on ispred našeg patrijarha. Da, pa eto, Željko je inače Čačanin, kao što sam ja. Verovatno je čekao priliku, tim pre što je on bio i veliki fan grupe Smak. Čekao je priliku da napravi taj gaf i taj gest koji je, eto, kao što si rekao, projurio internetom, i svi su me to pitali. Samo da kažem da se mi pre tog momenta nismo poznavali uopšte. Ali on je inače dobar prijatelj sa mojim bivšim, odnosno kad sam ja bio u Čačku, s mojim prijateljem Biskom. Pa eto, imali smo zajedničkog prijatelja. Mislim, znamo se naravno i javno i ovako, ali preko drugih ljudi. Mislim, bila mi je čast, naravno. Pa, divno, ali evo, kako vi gledate na to? Prosto, Smak od početka je imao neku auru specijalne grupe. Vaša virtuoznost na gitari je, da kažemo, jedna priča, ali postoji jedna takođe duboka zahvalnost i divljenje prema vama kao ličnosti. Kako vi gledate na to? Pa evo da kažem, opet igrom slučaja, ja sam se našao u Kragujevcu nakon sijaset pokušaja da to uradim u Čačku. Gledano sad sa njihovog aspekta, takođe, Kepa, koji je u Kraljevu imao nekoliko pokušaja da napravi grupu, to jest u Kragujevcu Zoran i ti prvobitni naši članovi, ali od toga ništa nije bilo, osim možda nekog
benda koji bi tako svirao uspešno obrade, dakle, obrade tuđih pesama, što smo mi u početku i radili, ali sa nekom odloženom idejom da to postane naš sopstveni bend, da to bude naša sopstvena muzika, što se ubrzo i desilo. Mi smo se našli iz tri grada, našli smo se u Kragujevcu, koji je bio veći od Čačka i od Kraljeva. Imali su tradiciju dobrih igranki, vrlo posjećenih tih nastupa za vikend. I mi smo krenuli da se držimo te prakse i da od toga svakog vikenda i subotom i nedeljom tamo sviramo, to jest u prostorijama vatrogasnog doma u Kragujevcu. Tamo smo počeli krajem 71. Pa prošla je cela 72. Bila je epidemija velikih boginja odmah na početku 72. Pa je to trajalo do leta, tu nije bilo sviranja nikakvog. Pa smo kasnije nastavili i još tokom 73. Bili smo anonimni bend koji je poznat po dobroj svirci, ali najveća stvar koju smo mi mogli da udesimo, to je dobar angažman na moru, kao što je bio u Dubrovniku 72. Gde smo imali tu čast da sviramo kao predgrupa grupi Time. I ne samo što smo imali tu čast, nego i tu da se s njima lično upoznamo na njihovu inicijativu. Oni su bili prijatno šokirani našim nastupom. A mi smo u stvari njima dali naše instrumente da bi oni mogli uopšte da sviraju koncert, tako se nekad radilo. Menadžer bi došao po kampovima, gledao ko šta ima i nas je odabrao. I za uzvrat bi nas nagradio time što bi mi svirali u pauzi između dva seta. Mi smo svirali tih svojih 15 minuta, nismo ni slutili koliko je to bilo dobro. I tako smo došli u kontakt sa grupom Timesa. Sećam se, samo Dado Topić tu nije bio. On je bio velika zvezda u tom trenutku. A sećam se Popa Sanovića, sećam se Raleta Divjaka, bubnjara, odnosno Vedrana Božića, mog tadašnjeg idola, gitarista. I sećam se još jedne stvari na tom koncertu, gde je meni odmah na početku crkla žica i Vedran Božić je samo iz svog kofera izvadio svoju gitaru i doneo me. To je bila velika čast za mene. I to nikad neću da mu zaboravim, niti njegovu priču kasnije o Jimiju Hendrixu, koju nam je pričao, pošto ga je lično poznao. A o tome sam nešto govorio u prethodnom serijalu. I stvarno širom otvorenih očiju i usta smo slušali do kasno u noć Vedranove priče o Jimiju Hendrixu. Kasnije smo postali, naravno, veliki prijatelji, a i ja sa Topićem još kasnije. I njih prepoznajem kao jedno jedino ime koje mogu da izdvojim u našoj kompletnoj novijoj toj muzici, osim možda U grupa, grupa Time, Korni grupa, dobre Indeksi. Kasnije se pojavili Lebi Sol, pa paralelno sa našim osnivanjem, nešto kasnije se pojavilo i Belo Dume, oni su bili veoma popularni. I to je otprilike bila slika onog doba, početak i sredina 70. To je bilo neko naše vreme. Mi smo napravili nekakvu popularnost, ali, veruj mi na reč, ja sam bio potpuno van svega, plašio sam se, ne plašio, nego imao sam veliki stid od javnosti, od medija, od bilo kakvog kontakta ovog tipa, da sad ja nešto javno i zvanično govorim hiljadama i ko zna kolikom broju ljudi, što je malo neskromno.
da li sam uopšte dorastao tome, da li je iko dorastao tome. I tamo je misao stalno prečavala i nekako sputavala da se češće pojavljujem. I delom zbog toga su krenule mitološke razni mitovi o grupi Smako, o meni lično. I ja sam to sa osmehom prihvatao. Šta da kažem, kako da iskomentarišem sve to. Bio sam krajnje zahvalan, ljudi su bili dobronamerni. Teli su da to nekako afirmišu, da pohvale. Ali ja sam, istina je, držao se podalje od medija. Pa dobro, ni danas se niste promenili puno. Ja ne znam da li ste davali umeđu vremenu neke intervjue, ali od prošlog Agapea prošlo je, kako što rekao ste, 7 godina. I dalje to vama čvrsta odluka da budete po strani od javnosti? Pa nije to nikakva odluka, ja se prosto toga pribojavam. Zato što nekako vidim kod svojih kolega, znaš kako, nekome je potrebno da se pojavlje u medijima, jer mu je to vrsta promocije. I ako te nema, onda te ljudi zaborave, pogotovo mlađe neke populacije koje odjednom ne znaju ko si. A pošto ja sviram gitaru i pošto ja pravim muziku i bavim se poslovima u grupi, meni to nije preko potrebna stvar. Naprotiv, postoji jedan izraz na engleskom, zove se word of mouth, to znači od usta do usta, glas koji se eto tako širi. Ja sam prepustio stvari tom glasu. Mi smo napravili jedan gaf, otvorili smo probe, ljudi su počeli da dolaze, ali sam shvatio da je danas moguće da ne moraš više da nosiš nikakvu kameru, dovoljan je mobilni telefon koji sve to slika i istog trenutka šalje ili nekome se deli ili se prosto postavi na internet. Ljudi to vide u istom trenutku. Bolje reklame od toga nema. I eto, mi smo dozvolili tu praksu, nekako, kao da me je vreme nagradilo za sve to što sam istrajao, ali veruj mi, ja to nisam uradio nešto protiv svoje volje, nego prosto mi je to bilo prirodno da se oduprem. Šta znam, nekoj propagandi. Zašto bi to bilo potrebno ako je muzika ta koja učini sve što treba? Zašto bih ja sad morao nešto da dodatno uradim? I to se eto pokazalo kao valjanim potezom. I evo sada nije nam bio nikakav problem da privučemo toliko puno ljudi. I ne samo to, nego su nas odmah pozvali da sviramo i dalje. Pa ovo da dodam, mi smo imali još jednu, da tako kažem, srećnu okolnost, što smo odjednom se kako da kažem, potpune margine pojavljuje momak koji peva identično kao naš pokojni pevač Boris. Mi smo smrću Borisa prestali da radimo. Nije imalo više smisla. I odjednom sad ispada kao da je on njegova inkarnacija, da možemo da radimo koncerte kao da je on tu. I ljudi iz našeg posla su to shvatili i krenuli su da se angažuju. Pa ne mogu još ništa sa sigurnošću da tvrdim i da kažem, ali dogovorene su neke stvari. Dobro, znači i dalje radite, svakodnevno ste vezani za muziku, stvarate. To je važno. Jeste, pa ja inače se muzikom bavim od jutra do mraka, pa mi to nije, ne znam koliko, čudno ni naporno, ali samo što se sad malo menja, morat ću malo da izađem iz studija i morat ću malo više da se krećem među ljudima. Sada dolazimo do ove teme koje smo se zajedno dogovorili da ćemo zapravo obraditi. Pored muzike,
Pa, možemo reći, nastavljamo priču iz prethodnih epizoda, a to je da saslušamo taj vaš filozofski pogled na svet. Jer i danas zapravo, osim kao muzičara, sebe definišete i kao filozofa. Šta bi to zapravo značilo? Prvi put sam čuo za izraz filozofija u svoje 12. godine života, čitajući autobiografsku knjigu Jacka Londona, tada veoma popularnog dečijeg pisca. Knjiga se zove Martin Eden. Pa eto, nisam razumeo ništa, ni jednu reč iz te knjige, ali sam zapamtio reč filozofija i reč metafizika. I onda sam shvatio da je to, pošto on živeo u velikom gradu, došao da studira, živeo sa cimerom u sobi, i onda sam, to je bila stalna neka njihova diskusija, shvatio sam filozofiju kao vrstu prepirke. Eto, nije svađa, nego je ono... Rasprava. Rasprava, da. Bukvalno kao rasprava. I to je jedno nadmetanje rečima, argumentima, sve u cilju da bi se došlo do nekakve istine. E sad, ono što jedan čovjek koji voli filozofiju, koji se bavi time, mora odmah u samom startu da zna, a to je da filozofija ne može da bude javna stvar. Ona ne može da bude politika. Ona je suprotna od politike. Odnosno, politika je suprotna od filozofije. Filozofija se bavi istinom. A politika se bavi takođe istinom, ali kaže se ovako da je politika umetnost mogući. A to znači? To znači sa dozom oportunizma sve je moguće učiniti. Samo da ja ostanem tu gde jesam. Ako mi je to cilj. Meni to nije bio cilj, ja sam teo da idem napred, da napredujem u muzici pre svega. E, pošto je muzika deo estetizma, a estetizam je deo filozofije, to jest estetika, ja sam ubrzo shvatio da se ja bavim estetikom, odnosno vrstom filozofije. Međutim, kako je dolazilo doba moje mladosti, tako sam počeo da se interesujem za neke stvari. U to vreme nam je predstavljena bila ta delatnost kao mistika. Bio sam stvarno zainteresovan za mističnost, za mistiku, za onostrane stvari, a zapravo sada shvatam da sam bio isključivo zainteresovan za metafizički pristup, pošto sam shvatio naknadno da su mi te dve stvari bile na raspolaganju. Znači, estetika i metafizika. Za logiku, to je estetiku, i za nauku o poreklu stvari, nisam bio verziran, nisam bio dorastao, nisam na tom nivou bio. Recimo, pomenut ću matematiku koju sam jako poštovao i dan danas, ali sprečen bolešću, nisam je od početka učio i nisam mogao da učestvujem u tom. S druge strane, smatram da filozofija ne podmiruje samo intelektualnu ravan, nego se ona podmiruje čitavu našu svest, čitavu naše biće. I da sam rano učeći metafizički, tako da kažem, saznao da postoje četiri sloja našeg bića, da je to fizički, energetski, mentalni i duhovni. Da je ovaj fizičko naše telo samo kopija, četvrta transformacija našeg duhovnog tela. Eto, to su neki obrasci koje sam ja naučio u početku. Da li je to tako zaista, ne znam, ali to je od vajkada simbolika koja stoji i u astrologiji, na primjer, vatra, voda, zemlja, vazduh i slično. Ja sam se sa tim faktima sreo dosta rano i u vreme dok sam se interesovao za te stvari,
nisam puno pridavao značaj tome šta ljudi pričaju, da je to možda i nešto loše, samo znam da je na neki način cenzurisano od onoga doba, odnosno režima, koji je forsirao isključivo ideologiju. E sad, kad smo kod ideologije, htio sam da kažem da je ideologija zapravo reakcija na istinu. Jer ako vi niste filozof, ako ne možete da dokučite istinu, mudrošću svojom, onda to shvatite na jedan naivan način, postajete zavisnik nekakve i korisnik u isto doba nekakve ideologije. Ja sam imao sreću da je u moje doba to bila rock muzika, odnosno rock pokret. I ne vidim kakve negativne posledice mogu da ostavi po mene, osim što mu se pripisivalo da je rock doneo i upotrebu droga, odnosno seksualnu revoluciju, što je tačno. Otprilike, zato što, ako sam već pomenuo filozofiju, rekao bih da je ona totalna filozofija. To više nije samo filozofija na osnovu logosa, na osnovu reči, nego je to na osnovu čula, čulna filozofija. Dakle, što kaže naš proslavljeni ovaj psihijatar Stevan Petrović, doktor Stevan Petrović, koji je u Jugoslaviji se prvi bavio lečenjem narkomana, on je rekao sledeću stvar, da je to delimično i filozofija, filozofski stav tih ljudi. Da su oni vrlo hrabro, skoro bezumno išli u jedan rizik, rizikujući da izgubi zdravlje mentalno, isprobavali neke stvari. Pa je tu bila upotreba ne samo marihuane, hašiša, nego LSD-a koji to ume da razori svest i podsvest i sve, da bi se došlo do nekakvih iskustava. To je bila moda onoga doba. Kod nas manje, na zapadu mnogo, mnogo više, jer prosto nismo imali novac za to. Ja sam, nažalost, bio žrtva pušenja cigareta i to sam onda prihvatio kao porok. I eto, pitao se sad zašto sam pušio 39 godina. Na svu sreću, to sam prestao da radim. Ali eto, i to je nekakvo iskustvo. Pa znaš šta je bilo glavno pitanje kad bi pomislio na to da treba da ostavim cigareta? Pa kako da ostavim? Pa meni je cigareta bila najbolji drug. Šta da radim ako ne držim cigaru u rukama? Kad bilo šta treba da uradim, ja prvo zapalim, pa onda planiram šta ću i kako ću. Ne, to je čist privid. To je zamka sindroma zavisnosti. I to sam tek kasnije saznao, naravno. I jednostavno je učiniti to. Ja bih posavetovao ljude kako da ostave cigare. Mislim, ja sam ih ostavio tako što sam bušio filtere. Dve nedelje s jednom rupom, dve nedelje s dve, pa onda sa četiri, ne, sa tri, pa na kraju sa četiri, to je ukupno dva meseca. Nakon toga unos nikotina kroz onaj filter, to jest u pluća, se svodi na, smanjuje se, to jest na 90%. Znači 90% manje toga se unosi u pluća. I nakon dva meseca ti možda ostaviš cigare. Biće malo psihički problem, ali šta je psiha? Psiha je samo grčka reč. Ali da se vratimo, ako se slažete, na ove filozofske teme, rekli ste da zapravo filozofija se bavi istinom, zapravo da pokušava da odgonetne šta je to. Jes, bolje reći, da. Da. Kakve su vaši uvidi, prosto do kojih ste vi saznanja došli i šta je za vas istina? Pa, pošto je na prvom mestu
kod mene estetski uvid. Ja sam došao, evo, sa svojih 72 godine, bit će ovog meseca, došao sam do saznanja da su dve najlepše stvari na ovom svetu žena i zvuk. To je moje mišljenje. Mislim, neka mi oproste sve žene koje ne misle tako ili svi ljudi koji tako ne misle, ali ja kao čovjek koji se bavi muzikom, lepotom, ne znam, nisam vidio lepše ništa. Ženu je napravila priroda, a ja u prirodu verujem. Zato što verujem u Boga, a priroda je Bog, odnosno Bog je priroda. Pa ako je on to stvorio, zašto bi posumnjao da je nešto lepše, on bi stvorio to lepše. Ima lepih stvari, naravno. Ne treba sad sumnjati da je puno toga lepo, ali na jedan drugi način. Na jedan pikturalni način koji nema sad veze sa ovim što ima veze sa našom svešću, što utiče na naše biće. Nije to samo, da kažem, pikturalna lepota, crte lica, ne znam, ne. Tu postoje niz emotivnih stvari koji su deo našeg uvida, to jest mog, kad već pričamo o sopstvenom uvidu. A druga stvar je zvuk. Zvuk stvaramo mi. Po mom nekom bliskom verovanju, Bog je stvorio čoveka da bi on stvarao nešto u tom smislu, jer priroda to ne radi. Ima slavuja, ima ptica pevačica koje tako lepo pevaju, ima nekakvih lepih zvukova, žubor vode, ali to je opet neka druga vrsta estetizma. Nije to ovo što utiče na sličan način kao pomenuta lepota žene. Zvuk je čudo. To mogu da kažem. Samim tim što sam ja u zadnjih nekoliko godina počeo da gubim sluh fizički, da prvo ne čujem dobro na jedno uvo, pa na drugo, pa sam posetio lekara i misleći da tu nešto ima, da treba da se malo pročačka. Međutim, ne, jednostavno godinama život oslabi. I onda sam došao do šokantnih podataka, na primjer, iako slabije čujem zvuke oko sebe, ja mnogo bolje čujem muziku. Ja sam došao do shvatanja da muzika nije čulni doživljaj, nego je ona doživljaj, jednostavno. Muzički doživljaj, estetski doživljaj. I to je dokaz za ovo što sam malo prerekao i pričao. Da nije sve u jednoj vrsti prepoznavanja, nego to je jednostavno dimenzionalnije. Pa sam se onda bavio neko vreme analizom samog zvuka, stalno misleći na Teslin rad, jer je Tesla bio vrsta naučnika koji je forsirao frekvencije, magnetske elektrofrekvencije, nasuprot naučnicima koji forsiraju čestice. E sad, ja sam u šali nazvao čestičari i frekventičari. Ja pripadam ovom Teslinom krilu. Mislim, ovo je malo i šala, ali u principu verujem u frekvencije, u moć frekvencija, odnosno u moć projekcije putem frekvencije. I zato mi je blisko Teslino učenje i smatram da je Tesla iznad svega filozof. Da je on nadnaučnik. Zato što se bavio stvarima koje su ga toliko okupirale, jer su istine, vrlo su blizu istine. Šta je to prava istina, to nikad nećemo saznati. To nije toliko ni moguće, ali onoliko koliko nama treba, verovatno da da. Još da dodam ovo, da te stvari o kojima pričamo su neosporna činjenica. Mi ne možemo da osporimo da jedan instrument kao što je Amati, violina Amatijeva, kao što je Guarnerijeva violina ili Stradivariusa,
da to zaista vredi tih para koliko je procenjeno. Ja sam se jedno vreme bavio izgradnjom instrumenata, družio se sa graditeljima, sa violinarima i od njih sam puno naučio, ali eto, shvatio sam da to nije nikakva mitologija. Da taj Stradivarius koji ne znam, košta ne znam koliko miliona dolara, da on zaista toliko vredi. Šta su milioni dolara? Prema jednom pačetu drveta, mislim na gornju ploču violine, koja je staro po 200, 300 i više godina, koja je potpuno kristalizovana. Ti taj proces ne možeš da indukuješ, ne možeš veštački da ga napraviš, nego mora da prođe 200, 300 godina da bi to tako nastalo. E, onda se dobija karakterističan zvuk. I ne samo što se on dobija od tog procesa kristalizacije, ali drvo ne može da se kristalizuje, ali može ova celuloza, ona se kristalizuje. Ne samo zbog toga, nego Juraj Bočkaj, on je znameniti hrvatski graditelj gitara, on je držao daske u koncertnoj dvorani da slušaju muziku, da upijaju muziku muzičara i orkestara, da bi to drvo od tog drveta posle pravio instrument. To je fantastična ideja. Ja sam kasnije koristio njegovu metodu i to je, mislim, ludost, ali čini mi se da to ima veze. U zvuku sve ima veze. Ponavljam, zvuk je čudesan. Svakog dana to radim i koliko god da gubim sluh, ja se borim da čujem, čitam ljudima sa usanom, pošto ne vidim, ne čujem dobro i onda moram da gledam, primećujem koliko ljudi imaju, koliko nepravilnu dikciju, loše izgovaraju, imaju šprahfelera, toga nisu ni svesni, jer tek onda kad prestaneš da čuješ dobro, tek onda te stvari primećaš. A da ne govorim da i sam imam instrumente koji su jako vredni, I isto tako primećujem razliku, na primjer, na mom Stratocasteru od pre 50 godina kad sam kupio gitaru, pa danas potpuno drugačije zvuči. Nekako, kao da je to drvo baš tako promenilo unutrašnju strukturu sad ima tu pokušaja da se to kritikuje, da se to napravi ovako, kao evo, žice možemo da zateknemo na bilo šta i da stavimo magnet ispod žice i on će, njegovom indukcijom on će hvatiti zvuk žice i to je to. Međutim, to samo na prvi pogled možda zvuči isto. Kako to biva u zvuku? Ovako. Vi možda čujete Stradivarius sada i da ne primetite razliku između nje i neke violine koje košta 200 dolara, mislim. Ali, specifičnost i karakteristika kod zvuka je da se utisak taloži. Danas toliko, sutra toliko i posle nekoliko godina to bude pozamašna debljina tih slojeva, odnosno utisak koji je ogroman, drastičan. To se vidi. Znači, ta violina od 200 dolara će zvučati tako isto, a ova će zvučati... Mislim, ja sam stvarno... toliko sam bio srećan kad sam to shvatio, da je to istina u stvari. To je, eto, neosporno tačno. Na kraju krajeva, pa čovjek koji veruje samo u tu vrednost, a to je novac, pa ne bi valjda dao toliko para za glupost, jel da? Podsjetili ste me sad kad ste rekli da graditelj gitara je donosio daske u koncertnu dvoranu. Ako mogu sa vama, evo i sa publikom, da podelim jednu moju ludost koja je urodila plodom. Dakle, ja proizvodim neko vino i jedne godine sam u podrumu puštao 24 sata dnevno klasičnu muziku. I vino nikada bolje nije bilo, zbilja. Ali evo, da kažemo nešto o uticaju, dakle, muzike na čoveka. U pripremi za razgovor rekli ste mi da kada vas uhvate neke teške misli, neka blaga depresija,
da vi tačno imate neku muziku koja kao rukom odnosi sve neke ružne emocije. Da. Pa, da. Samo da pojasnim ovo, da imati blagi oblik depresije nije ništa strašno, niti je to nešto čudno. To što bi narod rekao, to je obično neraspoloženje. Ima puno razloga za neraspoloženje, ali ono možda bude i čisto biološkog nekog porekla. Čak ni to nije toliko strašno. A na kraju krajeva, ja ne znam da se skupe i najveći broj psihijatara, pa čime bi oni potvrdili da je nešto tačno ili nije, osim svojom praksom. Praksa je sve po meni. I eto, treba verovati, naravno, praktičarima, ljudima koji žive i svakodnevno sa tim problemima, ali šta znači blaga depresija? Pa neki put nije stvarno, možda čovjek se osjeća umorno, ne telesno, nego mentalno se osjeća umorno. I onda jedna bezvoljnost, jedno onako baš neraspoloženje, i onda sam ja pomislio, ajde da vidim šta, da li ta muzika meni možda pomogne nešto. Odnosno, taj takozvani estetizam. U međuvremenu sam počeo da radim nešto s muzikom što je meni, jedino meni poznato. To se ne usuđujem da objavim nikako, nego prosto na tome radim eksperimentalno. I evo, samo da pojasnim, ja sam počeo da 2002. godine počeo sam da pišem kompozicije koje sam nazvao muzikofonijama. I napisao sam ih do sad 9. Svaka traje tačno po 12 minuta, tačno u sekundu. I to radim isključivo u sekvencerima, znači u programima MIDI zapis i tako. To je meni interesantan način pisanja, bez instrumenta, bez ničega, samo u kompjuteru. Gde dolazi do izražaja samo muzičko iskustvo i ništa drugo. Pa o kojoj vrsti muzike je reč? Šta je to? To je, evo, pada mi na pamet Bach, koji je po meni prvi veliki muzičar u istoriji. Mislim, nema najvećih, ali evo da kažemo, da je to neko doba kada, koje počinje s Bachom, sa Vivaldijem, s Karlatijem takođe. Ali zadržao bi se na Bachu, da je Bach imao to na raspolaganju. Da nije morao da piše note. Da je imao jedan laptop makar, ko zna šta bi napravio. Takav nivo talentovanosti. On je sve to uspeo da zabeleži. A evo, mi danas imamo sve to i kad imaš sve, onda si lenj. Ja nisam bio lenj, pa sam to iskoristio i zahvalan sam i prirodi i svemu što sam to uradio. Ali šta hoću da kažem? Bilo koju od tih muzikofonija, ja kad pustim, to tog trenutka stane sve. Sve se pretvara u lepo jedno raspoloženje, u jednu normalnu situaciju. Tako da mislim da... A o kojoj muzici reč? To je kao neka klasika? To je orkestarska muzika, da. Orkestarska muzika. Uglavnom su to gudači ili možda bude horska muzika. Pošto najverovatnije, ja još se nisam opredelio šta će to biti na kraju, kakav će to zvuk, ili ti imaš kao kontrolu MIDI zapis i možda mu tamo stavljaš bilo koji zvuk da triggeruješ sa bilo kojim samplovanim zvukom ili sintetizovanim zvukom. To može da bude i živo izvođenje, ali o tom potom, nekom drugom prilikom. Ja nisam sedeo skrštenih ruku, nego sam samo radio dve stvari, a to je muzika i metafizika. A sad, kad kažem, primetio sam da mi ta metafizika nešto ne pomaže baš kad su u pitanju moji problemi.
Ako je to tačno da muzika smiruje depresiju, to znači da je to, da je to poremećen dotok lepote, je li tako, u mozak. Jer čovjeku je potrebna lepota kao tečnost, kao kap po kap. Ta vrsta infuzije u jednom trenutku stane, nedostane. I onda mora da se nekako uradi. E sad, da se nadomesti, to jest. I zar nije to lepo pustiš neku muziku koja se tebi dopada, koja na tebe tako deluje i ti si dobar. Bez ikakve tablete, bez ikakve posete lekaru, ukoliko je to samo taj tip depresivnosti i neraspoloženja. Svejedno, da li je u pitanju to ili u pitanju nekakva smioznost ili uopšte nekakav nemir koji čovjek osjeća, psihijatri to bolje znaju sigurno, i vidno su zainteresovani u razgovoru sa njima, vidno su zainteresovani za taj metod. A igrom slučaja ja sam radio to. Baš sam to radio. Dugi niz godina sam držao časove i moji učenici su u isto vrijeme bili moji, da tako kažem, klijenti, pacijenti. Jer svakome i najzdravijem čovjeku treba razgovor. To je pored ostalog jedna tema o kojoj treba ovdje da pričamo. Ljudima treba razgovor. Oni vode razgovor sa uglavnom vršnjacima, sa partnerima, ali nikad ne vode razgovor sa ljudima koji su puno stariji. Ili sa nekim koji je puno mlađi, sa jednom. Jer ta generacijska razlika donosi potpuno drugačiji razgovor. Ja sam doživio to da pola sata traje naše učenje, vežbanje gitare, a ostalih sat i pol vremena je razgovor u kome ja dobijem par nekih mjesta, saznam nešto o tom svom đaku, družeći se s njim, naravno, već ga upoznam malo, i mi pričamo o njegovom životu. I uvijek se izvinem, uvijek se ogradim, kažem da ako sam prešao nekakvu crtu, da se u samom startu izvinjam. Ne, uvijek sam dobio odgovor vrlo pozitivan. Ma ne, taman, vrlo mi to prija i tako. I onda sam shvatio da je njima ovo što sam malo pre rekao, da je ultimativno potrebno. Da imaju neki razgovor, da imaju jedan delić prepoznavanja njihove stvarnosti. Da malo to, kako da kažem, pročešljamo njegovu stvarnost. To se retko dešava, pa sam pomislio na relaciju sa roditeljem. Roditelji imaju jednu brigu. I oni drugčije razgovaraju sa svojom decom. Ja to znam iz iskustva. I stalno su to neki savjeti, stalno je to neko pametovanje. Ne, ovo je jedan ravnopravan razgovor na istoj ravni. Ali moji zaključci kao starije su mnogo drugčiji. Oni su više rezonski. Oni su savjetodavni. Oni su od pomoći. Isto kao i vežbe za gitaru. Jer mnogo toga mi ne znamo. Ne znamo zbog toga što je naša svest takva. Ništa je ne pogura dalje. I onda ne samo da stane naša svest, nego stanu sve one stvari koje smo mi odavno započeli. Ne razvijaju se. Kad neko uzme gitaru i krene da svira predavno, ja tačno znam na kom je stupnju njegovo sviranje. I samim tim paralelno vidim na kom stupnju je njegova svest. I to također može da se vežba. Sve pomalo i vrlo brzo se osjeti napredak. I muzika ima tu osobinu lepu da uskladi stvari. Da, harmonizuje. Da. Pa zato se zove skladba na hrvatskom.
jer se muzika zapravo bavi skladom. Ona se bavi odnosom stvari. Nijedna delatnost u životu to ne radi na taj način kao muzika. Daću primjer. Kad imaš tri ili četiri broja, pa kažeš 1, 3, 5, 7. To su neparni brojevi i to je sve što možeš da kažeš o tom odnosu. Ali nije isto ako je 1, 3, 5, 7 ili 1, 5, 3, 7 ili 1, 7, 5, 3, šta je sada pa to? To se u muzici zove voicing. Kao kad bi sad na našem rekao glasovanje. Mislim, zamena mesta glasovima, jel? Sve to drugčije u muzici, to jest u nekom akordu, to sve drugčije zvuči. Zvuči na svoj poseban i nezavisan način. Sve ostalo, to sam dosta puta radio, pravi haotičnu situaciju. Ništa se ne dešava, pomerajući stvari, znači ovde stoji jedna stvar, tu druga, treća, četiri, ti zameniš njima mesta, nisto. Opet su njih četiri tu, ništa se nije promenilo. Nebitan je odnos, to hoću da kažem. A ovde je odnos jako bitan. I pogotovo slaganje sada jednog akorda koji ima takav odnos sa glasovima, sa drugim akordom koji ima drugčiji odnos glasovima. Ne može to tek tako. Dešava se da se ta dva akorda uopšte ne slažu. Zašto? E, to izučava muzika. Mislim, možeš sada zamisliš jednu kompoziciju koja traje 12 minuta, gde je sve tako zgusnuto i tako je prepletano, gde muzičari to znaju, ako im kažem da jedna moja muzikofonija prosečno ima po 20, između 25 i 30 glasova nezavisnih. Sad, ako jedna sonata klavirska ima 2, 3, najviše 4 glasa, to je. Pa samim tim i simfonija, ali simfonija je u stvari sonata za orkestor. Onda o čemu mi ovde razgovaramo? To je garantovan odnos koji stoji, koji je na nivou stvaranja nekih ruskih autora, koji su za mene vrh muzike. Mislim konkretno na Rahmanjinova, mislim na Čajkovskog, mislim na gomilu ruskih kompozitora koji su to doneli u ovom svetu. A pre toga, naravno, i nemački kompozitor, i francuski kompozitor, i italijanski, pre njih svih. Sve to nije slučajno, sve to dovelo do ovoga da je sreće pa da živimo u tom dobu kada caruje lepota i tako nešto. E sad, ja nisam sagovornik za tu problematiku, neku drugu, ali za ovu jesam. Ja prosto lobiram i borim se za to da se ljudi malo bolje razumeju, da bude malo više humanizacije. Ovo je vreme za to. Da li je moguće da još učemo repove iz prošlosti? Da li je moguće da pružamo šansu mržnju, odnosno nekom razumevanju, šta li? Evo, sad bih pomenuo ono što sam primetio pojavom mobilnih telefona. Znaš kako, ja sam čovjek starog vremena. Prvi put sam u životu video 76. godine mobilni telefon. A to je više bio nekakav, kako da kažem, radio stanica neka, nego što je bio mobilni telefon. I sada kad ljudi pored tebe prolaze i drže telefon na ušima i pričaju. Ili ne drže uopšte na ušima, nego im stoji u uhu i pričaju s nekim. Nekad bi se to nazvalo, pa ovaj je lud, priča sam sa sobom. Ali pošto sad znamo da je šta je u pitanju, onda kao evo priča s nekim. To nije bitno, to je najmanji greh. Nego, čekaj, ti sad prolaziš pored mene, nisi dao ni jedan jedini znak da ja postojim. Znači, prošao si pored mene, se kaže, kao pored turskog groblja. Odnos ljudi
se zasniva na jednostavnim stvarima. Prvo što čovjek čovjeku može da pokloni, to je pažnja. Znači, svako traži neku pažnju, znači da bude zapažen. Drugo što traži nakon zapažanja, to je uvažavanje. Jer on nešto ima da kaže, on nešto misli i želi da se makar to uvaži. I treće, ako je po mogućstvu, a to obično izostane, to je ljubav. E sad, samo da ovo kažem, ljubav. Pa kaže ova izreka, kaže, volili smo se dok se nismo upoznali. A to obično traje neki kratak period. Ima kineska poslovica koja kaže, ako hoćeš da bude srećan jedan dan, napis. Ako hoćeš da bude srećan godinu dana, oženi se. I ako hoćeš da bude srećan za čitav život, gaji ruže. Tako sam se ja opredelio da gajim ruže, u stvari da sviram gitaru. Jer ovo što se smatra ljubavlju, a traje samo godinu dana, to nije ljubav, to je strast. Životna, mislim, priroda nam to diktira možda. Da bi nas privolela i naterala da se reprodukujemo, da napravimo porodicu, da stvorimo decu, da ih podignemo i tako. I ljubav je očigledno nešto drugo, a kad pominjem to nešto drugo, ne mora da bude prema ljubav prema partneru ili prema deci ili uopšte, nego gde je tu ljubav prema sebi. Jer na osnovu tog obrasca, kako mi sebe poštujemo, pre bih rekao, samo poštovanje, tako poštujemo i druge, možda i gore. Ne možda, nego sigurno. I onda gledajući u jednoj emisiji, gledajući ovaj ispovest jedne žene koja je tokom operacije doživjela buđenje, ali u nekom astralnom prostoru, čula je lekare, jednostavno ispričala je sve one čudne priče, ali karakteristika tog njenog izlaganja je bilo da je ona prepoznala jedan glas koji je bukvalno diktirao da ona treba malo više da voli sebe. I da je taj recept pomogao njoj da se potpuno izleči, da to što je učinjeno operacijom, a nije do kraja, da je potpuno nestalo. Nakon, ona se spontano izlečila tako što je prihvatila taj obrazac. I počela je drugčije da gleda na sebe i na svoj problem i na svoj život. Da je taj glas također rekao da suviše kritikuje sebe, da suviše traži grešku u svakom postupku, da je to više paranoja nego što je realna potreba za analizom grešaka sopstvenih. Kako to radimo nad sobom, tako radimo i nad drugim ljudima i budemo zbog toga nepodnošljivi. I samo treba priznati ipak da mi zapravo ne znamo šta je to ljubav. Knjiga Mihajla Pupina Nova reformacija je najlepša istorija nauke koja objašnjava da su fizička i duhovna realnost plodovi sa istog drveta saznanja. Zato je Pupin mogao da kaže da ga je nauka učinila boljim hrišćaninom. U knjizi su njegovi neprevedeni eseji o životu duše posle smrti, kao i reči svetog vladike Nikolaja o Pupinu. Pročitajte najbolju Pupinovu knjigu koja u naopakom vremenu održava živote ljudi u smislu i radosti. www.agape.rs U prodaji je knjiga Emir Kusturica Kult margine autora Gorana Gocića. Naša najuspešnija filmska knjiga u svetu ilustrovana je sa do sada neobjavljenim fotografijama iz privatne i profesionalne arhive reditelja. Pročitajte jedinu autorizovanu biografiju Emira Kusturice i upoznajte filmsku magiju našeg najslavnijeg umetnika. Knjigu Emir Kusturica Kult margine pronađite u svim knjižarama i na sajtu agape.rs.
Zašto je za svakodnevni život i međuljudske odnose neophodno poznavati veštinu neverbalne komunikacije? Kako da na osnovu mimike, gesta, pogleda ili osmeha razlikujemo laž od istine? Kakvu poruku nam šalje način sedenja? Šta nam govori pogled, a šta širenje i skupljanje zenice? Odgovore na ova i slična pitanja možete potražiti u knjizi Neverbalna komunikacija autora Žarka Trebješanina i Bojana Žikića www.agape.rs. Knjiga Agape Antologija 6 sadrži 12 razgovora o najznačajnijim rediteljima u istoriji filma: Bergman, Fellini, Tarkovski, Chaplin, Buñuel, Riefenstahl, Petrović, Zvjagincev. Tu su i intervjui s najvećim rediteljima današnjice, Mihalkovim i Sokurovim, kao i prava poslastica za čitaoce, razgovor Vladete Jerotića i Emira Kusturice na temu stvaralaštva. Agape 6, antologija filmske umetnosti. www.agape.rs. Milutin Milanković piše da će nauka Miki Alasa trajati kroz večnost, ali da on želi da čuva uspomenu na čoveka. Tako nastaje knjiga Čovek ispred nauke, koja kroz anegdote piše o najuzbudljivijem životu u nauci, životu akademika i Alasa Mihajla Petrovića. www.agape.rs. Knjiga Agape Antologija 5 sadrži 12 odabranih razgovora sa akademikom Vladetom Jerotićem iz serijala Agape. U knjizi možete naći odgovore akademika Vladete Jerotića na pitanja kako da upoznamo sebe, koje su glavne prepreke u procesu samospoznaje i zašto je velika životna istina da samo dela ljubavi ostaju. www.agape.rs. Ivan Đaja, Jovan Cvijić, Atanasije Nikolić i Ruđer Bošković razumeli su šta je potrebno udahnuti da bi se časnije hodalo kroz nedaću. Put su popločali velikim sjajnim delima. Večnost osvojiše srcem. Knjiga Zvezdobrojci 2, dom su njihovim nepoznatim pričama. www.agape.rs. Knjiga Ja Nikola Tesla autora Aleksandre Ninković-Tašić i Milorada Durutovića sadrži autobiografske zapise, brojne anegdote, naučnikovu prepisku kao i prvi put na srpskom jeziku objavljenu Teslinu knjigu o srpstvu i Jovanu Jovanoviću Zmaju. Teslini roditelji, školski drugovi, prijatelji u Americi pišu o našem geniju. Dug vraćamo, a istina nas vodi do drugačijeg portreta Nikole Tesle. Ja Nikola Tesla. www.agape.rs. Gospodine Mihajloviću, u prethodnoj epizodi izgovorili ste jednu kinesku mudrost, a meni je pala na pamet jedna Konfučijeva misao koja kaže: ako želiš da budeš srećan, zapravo prava sreća je u tome da te neko razume. Velika sreća je u tome da te neko voli, a najveća da ti zavoliš. I ispričali ste svedočanstvo gospođe koja je dobila na jedan mističan način upravo poruku da treba više da zavoli sebe. Ali nije li to malo paradoksalno na prvu loptu? Kako može čovek da voli sebe, a da usput to ne bude narcisoidno? Da, to je svim prijateljima kojima sam saopštio tu priču je bilo postavljeno to pitanje, na kraju i njoj samoj, koja je vrlo pametno obrazložila tu nedoumicu. Pa evo i ja. Znači, svejednost. Pa dobro, mi se suviše plašimo od toga. Pa šta je, ako mi volimo sitnicu neku. A toliko krupnu stvar kao što smo mi, ne. To je narcisoidnost. Pa šta je onda to prema toj sitnici? Dakle, treba biti malo realan. I suviše zapostavljamo sebe, što preti da umanji samopoštovanje i da time takav postupak preslikamo na osobu koja je potpuno nedužna. Da njoj uputimo isto tako smanjeni nivo poštovanja. Samo zbog toga što sebe ne poštujemo, odnosno, znaš kad kažu ljudi do podne mrzi sebe, od podne mrzi ceo sve. To je istina, tačno je to. Mrzovoljnost.
se gradi, ona se zida u čovjeku. I tako napravimo jedan zid između sebe i svega ostalog. Umjesto da budemo hrabriji malo, upravo to. Treba biti malo hrabar i početi bukvalno od sebe. Nas nismo stvorili mi. Nas je stvorila priroda. I u ime toga treba imati poštovanja da bi uopšte mogli posle da cenimo i ono što smo lično mi stvorili. Jer sve to čeka na našu pravilnu i adekvatnu reakciju. Mi jesmo vredni. Ne postoji čovjek koji je naučio da misli, da govori, da postupa, a da nije vredan. To je nemoguće. To je uloženo mnogo vremena, mnogo truda i naših roditelja i svih koji su nas podigli da bi mi to sve mogli. Ajde da to ne ode u vetar, nego da to bude da to bude produktivno. Na tome treba čovjek da radi i nikad ne treba da pomisli da je promašio, nego samo da mu je život poturio neku vrstu prepreke, što bi ja rekao steeplechase, one prepreke, uvek trčeći, preskačeći one prepone, mi ne znamo u što ćemo da skočimo tamo. Da li će to biti samo voda ili će to biti nekakvi šiljci na koje ćemo da se nabijemo tamo. Da, bude i toga. Život nam poturi razne iskušenja da bi nas tako učio. Nije to ništa strašno, nije to nama ništa nepoznato. Imamo mi to u svom iskustvu za neke druge stvari, ali kada smo u pitanju mi lično, onda iz nekog razloga kako da kažem, ne sprovodimo to kod samih sebe. Zato što je neki vid učenja uopšte u društvu, prihvatljive norme ponašanja su da čovjek ne sme previše sebe da toliko ističe, da voli pogotovo, da sve je čvrsto postavljeno toliko da preti da bude rigidno. Takve stvari nisu održive više. Čovjek je biološko biće, on traži neku vrstu dinamike, neku vrstu topline, bilo da je muško, da je žensko, sve jedno. Drugo, zašto ljudi onda insistiraju na odeći, na izgledu, pa kaže se, odelo ne čini čovjeka. A ja kažem, ne čini dok ga ne obuče. ne, nije tako. Odelo čini čovjeka samim tim što on time pokazuje koliko želi da istakne nešto što je kod njega lepo, dobro i kako treba. Zašto bi bilo šta u njemu bilo zapostavljeno? Ne mislim samo s polja, nego i iznutra. Ti sadržaji u nama postoje. U redu, nećemo o njima javno da govorimo. Ne moramo da zalazimo u lični prostor. Lični prostor je neprikosnoven prostor. Ali možemo da budemo operativni u odnosu na doživljaje koje imamo. Naprimjer, evo, ispričat ću jedan. Ja verujem da su reke, jezera, mora, pa i sama planeta, ja verujem da su to živa bića, da su to entiteti mnogo veći nego što smo mi. Da oni isto tako postoje, traju. I trajat će nakon nas, posle našeg trajanja. Shvativši to, jednog dana sam ostao ovde u Beogradu, davno je to bilo, bez mogućnosti da bilo gde budem to veče, nisam imao stan, više sam dosadio svim prijateljima i odlučio sam da krenem do Dunava na 25. maj, da sedem, tamo su klupe, pa ako treba ću i da legnem. Ali prvi plan je bio da odsedim tamo do večera i tako. I onda, kad sam seo na klupu, tačno naspram reke,
žalio sam se Dunavu na svoju crnu situaciju i pišući u nekoj svesci, zapazio sam u zađepku fascikle, zapazio sam neki ugao od papirića i kad sam to izvukao, to je bilo 200 maraka koje sam ja u nekom periodu stavio za ne daj Bože. Tada sam se setio. To je bio jedan od primera gde sam shvatio da mi nismo sami na ovome svetu, da šta sam mogao drugo da pomislim, jel sam se ja požalio Dunav? Jesam. Jel mi on rekao nešto? Nije. On ne priča, samo teče. I ovaj, ali sam zato video te novčanice. Kako je do toga došlo, nije ni bitno, ja to nikad neću saznati. Ali ja sam isto večer otišao u hotel, da bi sutradan uplatio sobu na mesec dana i tako sam se spasao. Inače, bi morao da se vratim u Čačak svoje majke. I više se ne bi vraćao u Beograd, sigurno. Eto, ta scena mi je pomogla da bude kako treba. I ne samo da bude, nego da mi ostane u trajnom sećanju za čitav život. Kažem i ponavljam, metafizika mi je poslužila da malo registrujem takve stvari, da se pozabavim time, iako mi ništa nije jasno. Pa sam poverovao da je reka živo biće, šta sad? To nikako intelektom ne može da se, kako da kažem, ne može da se premeri, naravno, ne može da dobije na sudu, to sam teo da kažem. Ali od uvek ste, pogotovo u mlađem dobu, imali neku otvorenost i za mistiku kao takvu? Pa da, pa to je bukvalno to. Ja sam imao u Kragujevcu davnih dana razna druženja s mojim drugarima. Mi smo zvali duhove, mi smo tako bili opčinjeni s hermetizmom, tako se to zove, raznim tim mističnim stvarima. Neko je to nazivao magijom, ali meni je taj izraz bio potpuno stran. Ne, te me stvari nisu zanimale, najiskrenije govorim. Ali hermetizam u nekom širem smislu, da. E sad, svašta je tu bilo, do dana današnjeg iz tog vremena ostaje samo tarot karte. Pa retko kad ih pogledam, ali tarot karte služe za gatanje, konkretno. I kaže se za tarot da je to filozofska mašina. Jer ti kad izvlačiš karte, ti ih izvlačiš random. Slučajnim izborom. Slučajnim generisanjem. I sad, to što si izvukao, na to ništa nije uticalo više nego tvoje pitanje. to je filozofski odgovor. E, ako je tako, zašto onda ne bi to bio odgovor na tvoje pitanje? U nekom obliku gde bi ti bio toliko vešt da umeš da to pročitaš. Pa malo sa nekim bavljanjem se to i nauči. I bude zanimljivih rezultata. Tako je kod mene moj prijatelj jedan dolazio da pita da li mogu da pogledam u karte njegovom partneru, pošto je jedan bio automehaničar, taj moj drugar, a ovaj njegov partner je bio čuveni u to doba, davno je to bilo 70. godina, čuveni moto takmičar, trkač. Zašto, rekao, da mu pogledam karte? Pa kao u svakoj trci mu se dešava nešto strašno, otkine se točak, polomi se volan, pukne poluosovina ili tako nešto. Ukupno, kaže, 10 trka za redom je on gubio. Pa kao, ako možda mu pogledaš karte. Šta ću ja, nisam ja, neka baba gatara, ja mogu da pogledam, ali ne garantujem ti ništa, mislim. I to sam i uradio, ja sam pogledao to se tako kaže, bacio sam tarot, jel? I učinilo mi se da sam video da je on neko drvo posekao. Ne,
negirao je to. I tako, sedeli smo još par sati u druženju neformalnom i kad su oni polazili, taj moto trkač, on je ovaj, zastao i rekao, čekaj, jesam. I kaže, odsekao sam jedno drvo. I onda su se vratili i onda mi je ispričao da je odsekao lipu ispred neke radionice u kojoj su trebali da ulaze automobili, pošto to bila elektromehaničarska, ova, autoelektričarska, to jest radionica. I on je imao onu motornu testeru i taj majstor ga je zamolio da to odseče. Aha, pa rekao, koliko ja razumem stvari, rekao, ti si, gde je to bilo? To je bilo u glavnoj ulici u Kragujevcu, lipa. Je elitno drvo, tako se zove drvo koje raste u špaliru. A ono obično bude ili platan ili lipa, ili nije dobro seći to drvo. Odnosno, nije dobro se šaliti s biljkama, to je moje sada lično mišljenje. Jer mi toliko antropocentrično razmišljamo i delujemo da negiramo život biljaka koje su mnogo starija bića od nas, koja su mnogo savršenija bića od nas i koja su mnogo, to da kažem, još opasnija bića od nas. E sad, odakle meni to razmišljanje? Pa ja se bavim metafizikom, ne bavim se naukom. I imam pravo da tako nešto i kažem, a da ostanem živ. Zato ovaj, ne tvrdim ništa, nego kažem da mislim da mu se to dešavalo, zato što je posekao to. Onda sam pitao da li je ostao panj. Kaže, jeste, ostao je panj. Pošto je on nju sasekao da auto možda prođe. Aha. I onda sam ja njemu savjetovao šta da uradi. Ja sam odmah znao šta treba da uradim, pošto ta kombinacija gledanja u tarot ide sa pravljanjem talismana. Talisman, to je jedna mala kožna, ovako, možda bude krug, možda bude trougao, možda bude bilo kakav oblik, i tu se upišu nekakvi simboli i to kao te štiti od zla. I, ja sam mu obećao da mu napravim taj talisman, sve po učenju kako sam ja to iz knjiga inače pokupio. To je bio petak veče, nedelja posle podne, negde blizu šest, ja sam slučajno uključio radio, koji nisam slušao gotovo nikad, i izveštaj sa Ušća beogradskog, gde su se odvijale te trke nekad. To je bilo u sklopu nekakvog takmičenja jugoslovenskog, automoto takmičenja. I vest da je pobedio upravo on. Prvo, on pobedio, drugo, to je prva trka koju je završio. I dobro, meni je to bilo jako čudno i bilo mi je drago, naravno. Ali nisam povezao to sa nekim svojim učinkom. Sutradan, u ponedeljak, oni su došli kod mene sa flašom votke i sa bombonjerom ogromnom. Pa kakve ja veze imam s tim? Kaže, spasao si mi život, spasao si mi sve. I sad, priča se nije tu završila. Nego, pre toga, samo da pojasnim da je ta radionica, uključujući još jednu pored nje lokal, bila je neka fotografska radnja, bukvalno su se urušili ovako. Da je takva bila energetska rupa. Da bukvalno u tu radnju autoelektričarsku je krov upao unutra. Nakon toga je došao drugi ovaj vlasnik, odnosno koji je kupio oba lokala i napravio kafić. Oko tog kafića je počela da se skuplja kompletna kragujevačka omladina. Mislim, i da stoje od uveče, ne znam koliko, do ujutru, do zore, mislim. Znači, čitav onaj svet koji je 2 kilometra niže šetao Korzovom je se preselio sad na to mesto. Inače, čuveni Bahus, tako se zvao taj jedan od prvih kafića. Verovatno je to bio i razlog okupljenja. Aj, sad kafići, to je nova forma ovaj, druženja okupljenja. I onda se tu okupljao svet. Nisu oni tu ništa ni pili, nego su samo stajali.
I meni je sve paralelno postalo čudesno da je ta lipa tu isečena, da je on na trkama prvi put dobio, i ne samo tad, nego i sve trke posle toga, i na kraju osvojio šampionat. E pa sad, kakve to veze ima sa mnom, odnosno sa istinom? Da li to sve postoji ili je to samo jedan fantazam, mislim, koji proizilazi iz prirode metafizičkog tog delovanja? Ne znam, ali svako neka to protumači na svoj način. Ima takvih iskustava, ljudi mogu da posvedoče, na stotine takvih iskustava ima, gde se događaju, po znacima navoda, čudne stvari. Nisu to čudne stvari. Ja bih rekao da nama život podmeće razne, razne obrasce. Samo toga nismo svesni ili malo. Pa eto, ima takvih još svedočenja i iskustava puno, ali samo sam izdvojio ova dva zato što su interesantni, zato što je to na neki način uticalo na moj život. Kao što ste u prethodnim epizodama pričali da ste, na primer, melodiju za Vizantijsko plavo čuli u snu, i da je to najpribližnije što ste mogli vi uopšte muzičkim sredstvima da prenesete, što je dosta manjkavo u odnosu na to što ste čuli, pa čak i da vas je taj san učinio religioznim, jer ste pomislili, ako zaista postoji ovakva muzika, ona negde egzistira, to znači da postoji i onostrani život. Ali rekli ste mi da ste u jednoj od tih spiritističkih seansi dobijali inspiraciju za određene kompozicije. Tačno. Mi smo 78. odnosno 81. Na dva različita albuma imali kompozicije Mah tema prvo, pa Mah pustinja. Moji drugari i ja smo skoro svako večer, bilo nam je zanimljivo, iz dosade nekakve, ređali smo na slovo, pa čašom smo išli okolo. Znaju mnogi za tu tehniku, dobijali čudesne odgovore od duhova, takozvani. E sad, nama se uvek javljao od mog druga deda života. E, pošto on nama nije mogao da daje te odgovore muzičke, on je morao da konsultuje Mahta, a Maht je bog lepote i svega lepog, muzike i svega lepog u našoj galaksiji, tako ga je predstavio. I odgovor na pitanje bi čekali po jedno 10-15 minuta. Zato što je to neka sad transmisija iz astralnog plana na kome se nalazio deda života do mentalnog plana na kome se nalazio Maht. Mislim, sve ovo je krajnje interesantno i bizarno, naravno, ali rezultat je bio da sam ja dobio različite štimove, različiti red tonova, odnosno akorada, i eto, nekom svojom maštom sam to sklapao i napravio posle i Mah temu i Mah pustinju, još niz nekih pesama koje sam uspeo i da zaboravim vremenom. Zašto da ne? Ja sam, to moje, taj moj postupak je u Kragujevcu bio malo sa skepsom prihvaćen, i tada sam čuo za izraz da mračim. U doba komunizma, u gradu koji je slavio crveno barjače, Crveni grad, tako su ga zvali, da radiš takve stvari u najmanju ruku nije bilo podesno. I onda sam dobijao savete da malo prestanem s tim. Jer zvanična ideologija to nije dozvoljavala. Mislim, mogu da kažem da su bili tolerantni prema tome, ali znači ni to, ni religija, ni ništa nije smelo da dolazi u plan više nego što je to bilo tolerisano i dozvoljeno. Da,
dobro. Ali ne zbog toga, vi ste kasnije napustili sa tom praksom, je li tako? Pa jeste. Ja, sa svim praksama tog tipa. Jeste, ja sam se držao toliko koliko je to mene držalo. I naravno, jednome umetniku ništa ne može da, kako da kažem, ne može ništa da mu omete izvor inspirisanja. Pa je to da, tako sam i shvatio, bio samo izvor moje inspiracije za... Jer nikad nismo imali priliku da napravimo tematski album, da bude tema, na primjer, to. Zašto da ne? Sada bi to bilo normalno, ali onda nije baš. I moji su se drugari iz benda plašili, oni su se plašili za mene. I na svu sreću to je prošlo bez nekih posljedica, ali... Jasno je da smo mi dosta pogubili u komercijalnom smislu. Ako. Meni je baš drago što je tako ispalo. Pa, eto, u tim vašim razmišljanjima postavljate li pitanje to kako izgleda život posle života? Pa evo ovako, na osnovu... proteklih emisija Agape, zatekao sam jednu u kojoj patrijarh Pavle, gospodin Pavle, kaže sljedeće. Večnost, to je stalna sadašnjost. Ja sam čitavog života do tad tragao za takvom rečenicom i moj patrijarh tako nešto kaže. Pa zašto bi sumnjao u to? Evo ovako, ovo što traje, sudeći po naučnim nekim stavovima i uopšte naše biološko nastajanje, mislim, našeg tela, naše šifre, našeg bića, je izgleda veoma, veoma dugo. Da ne kažem koliko hiljada godina ili miliona, stvarno ne znam, ali to je samo proces koji se zove nastajanje. Mi živimo u svetu promjena. Znači, sve se oko nas menja. Ovo što mi živimo, to nije nikakav standardni, kako da kažem, večni trenutak. Nego je to jedan prolazni trenutak i naše okruženje bude ovako, pa se promeni, sruši se, pa se napravi potpuno drugo nešto ili ne bude ništa tu, nego na nekom desetom mestu. Sve su varijante moguće. Da bi u nekom trenutku, nakon svega 70 godina, 73 koliko u Srbiji traje prosek jednog muškarca, vek muškarca, ili žene od 78, bude završeno i šta onda bude? E sad ja kao, bio sam nekad dobar šahista, mislim. Ja znam kad odigram potez, ja znam da li taj potez vredi nešto ili ne vredi ništa. I znam šta mu sledi ako vredi. Nešto će dobiti. E pa sad, život nas ne uči džabe, nije to ništa. Pa ne samo i kad si mlad, nego bez ikakve razlike i u svim periodima života. Evo ja mogu da to posvedočim. Više sad nego ikad. Mi uopšte ne znamo šta je postojanje. Šta je to pravo postojanje, mi to ne znamo. To izostaje iz cela priča. Zar nije logično da nas priroda za to sprema? Meni je to logično. Sad, koliko god je neko skeptik, koliko misli da je religija zaluđivanje, da nije tako. Ljudi veruju u Boga. Ako je vera najfinije ljudsko osjećanje, kada vera ne bi bila najfinije ljudsko osjećanje, onda čovjek ne bi verao u Boga, nego bi verao u nešto drugo. Mislim, to je, kako da kažem, filozofski stav. Mi, bar ja tako govorim, ja lično, za pravu veru, za odanost Bogu nisam dorastao. Znači, ja sviram gitaru. Mislim, nisam ovdje došao da sviram, došao sam da pričam o,
o svom životu, šta je meni muzika donela. Ali odreći se svega, zarediti se, predati svoju dušu i svoj duh Bogu, a nije mala stvar, ja tome nisam dorastao. Znači, pokušavam na drugi način da dođem do nekog kapitala, da tako kažem, nekog kapitalnog shvatanja. Nadam se sve da ću uspeti, pa možda ako ne sad, onda kad budem trajno zatvorio oči, onda će se valjda nešto dogoditi. Pa bi samo uputio ljude na knjigu, to je jedna dobra knjiga, ja sam je pročitao za jednu noć. Knjiga Michaela Newtona, Putovanje duše. Znači, to je, on je psihijatar koji je u toj knjizi izneo 39 svojih slučajeva, pošto on se bavi hipnoterapijom, vraćao je ljude u prenatalni period, gde su oni pričali šta je bilo između dva njihova života. Potpuno fantastično. I kad sam preporučio mom prijatelju koji je doktor, koji je profesor na medicinskom fakultetu, koji je sav od nauke, da tako kažem, i svi njegovi u familiji, on je mene kasno uveče, pošto to nema običaj, kasno me uveče pozvao i rekao: Toček, šta ti misliš ovo? Meni je bilo smešno, pošto znam da je on možda po prvi put imao metafizički, kako da kažem, metafizički konflikt ili nedoumicu. I ja sam mu rekao sledeće: da su ti ljudi koji bi bili u hipnotičkom stanju, znači u stanju sužene svesti, govorili psihoterapeutu ono što im stoji u fantazmu. Šta je fantazam? Fantazam je nešto što gradimo od detinjstva. Kad smo deca, mi se igramo, mi pravimo scene, mi pravimo scenarije, ja sam s jednim mojim drugarem čak imao sam jezik s kojim pričali smo potpuno neki meta jezik, a ne samo to, pošto u nekom trenutku nas je više sramota da se igramo i onda taj fantazam i dalje gradimo u sebi, ali ga skrivamo od okoline i u zrelom dobu, možda zamisliš koliki je taj fantazam. I mi jednostavno pričamo na bazi onoga što je kolektivno, što kaže Jung, kolektivno nesvesno. Svi postoje opšta mesta. Dakle, vodič koji te sačekuje kad izađeš odavde, kao iz voza, oni koji, kaže, starije duše samo izađu ovako, kao iz voza, idu dalje, a mlađi koji se prvi put, koji prvi put žive kao ljudska bića, oni imaju traumu itd. Pa onda susret sa svojim vodičima, kao najbliskijim bićima koje jedan čovjek može uopšte da zamisli. To niko nije iz života, nego je to biće iz onoga sveta. Pa onda veće staraca koje dalje razmatra našu egzistenciju, trenutnu ili sledeću, pošto se tu pominje mogućnost reinkarnacije. Knjiga je krajnje interesantna u najmanju ruku. On je u milionskim tiražima prodao tu knjigu. I makar zbog čitanja je interesantno, ako ne i zbog te neke mistike kojom je ona prožeta. Svi su delili isto svedočanstvo. Kako? Svi su izgovarali isto iskustvo. Pa ne, nego su izgovarali skoro ista opšta mesta. Ali iskustva su bila naravno različita. On je to radio u cilju izlečenja, da bi mogao da vidi uzrok nekog problema koji oni imaju, pošto je bio psihoterapeut, specijalista za hipnoterapiju. Michael Newton. Sjetite se Isaka Newtona, pa ćete pronaći to, ima na internetu na našem jeziku. Mislim, stvarno, knjiga nije puno velika i krajnje interesantna. I eto,
ja sam pristalica takvih nekih stvari da ljudi koji su od nauke, koji mogu o nekim stvarima da posvedoče. Pa tu bi sad pomenuo i čuvenog John Macka. Sad u ovo vreme sam malo zna o njemu. Inače, John Mack je bio velika zvezda 70. godina. Naime, on je izučavao pravio intervjue sa pacijentima koje su posjećivali vanzemaljci. To je tema bila. I bilo je krajnje interesantno, u bivšim TV novostima je postavio feljton koji izlazi u ne znam koliko desetina primjera, nastavaka, gde je detaljno praćen taj njegov rad i prepustio bi to ljudima da pogledaju, zato što je danas internet stvarno na dohvat ruke, i da saznaju o životu i radu John Macka, koji je bio niko drugi nego profesor psihijatrije na Harvardu, mislim. Ali rekli ste mi da imate na neki način i nekog vašeg vodiča, jednu ličnost koja vam je mnogo značila u životu, a to je Carl Gustav Jung. Da. Da. On je za mene, i ne samo za mene, nego i za još neke muzičare, rokere, bio vrlo inspirativna ličnost. Pa eto, gotovo da sve što je on kreirao, da je nekako ostavilo trag, mogu da se setim svega. Naprimjer, pomenut ću njegovu ideju o hipnagoga slikama, što je krajnje interesantno. Čak je jedan bend u Beogradu pozajmio to ime, to su u stvari moji đaci. I hipnagoga slike su stanja u predsvesti pred spavanje. Naprimjer, kad legnemo da spavamo, pa možda od refleksa, od svetlosti, ili kako već stvara nekakve slike, pre nego što bi zaspali, mi te slike možemo tako da provrtimo malo u glavi. To je on nazvao hipnagoga slikama. E, na mene je to uticalo da sam ja povezao to sa nekim drugim sadržajima. Mislim, to ne mora da bude pikturalni sadržaj, možda bude tekstualni, možda bude tonski. I onda, pošto sam ja voleo da improvizujem dan danas, onda ti izvlačiš iz te predsvesti, izvlačiš sadržaj i na licu mesta sviraš. Toliko sam usavršio neke stvari da sam uspevao da napišem pesmu u realnom vremenu automatskim pisanjem. Eto, to napisao sam nekoliko pesama na taj način, posle ih malo preradim, malo ih prečistim, ali u principu onaj sirovi osnovni tekst mogu da napišem na taj način. Kao što siram nešto, pa je to naravno sirovo. I ja to što je sirovo najviše volim. To je tako, nepatvoreno, što bih rekao. Do, naprimjer, ovakvih testova koje sam radio sam sa sobom, a to je da postavim pitanje šta se iz moje podsvesti javlja u moju svest kao slika, kao odgovor. I onda sam dobijao različite sadržaje koje su bili krajnje bizarni, krajnje čudni, krajnje fantastični i tako dalje. Sve dok jednom mi to nije dosadilo i dok nisam zapitao šta iz moje nadsvesti dolazi u moju svest. E, tu je bila jedna pauza, čekao sam, pa boga mi, 10-15 minuta ništa nisam video. Da bi na kraju shvatio da ja stojim na jednom gigantskom oku, na donjem kapku tog oka koje je bilo ogromno, i da je to oko nemuštim nekakvim jezikom mene pitalo šta te interesuje, šta hoćeš. Sve vreme me to pita. Ja sam se prepao, iskreno da kažem, i nikad više to nisam radio. Nisam nikada postavljao to pitanje. Takva pitanja.
A smatrajući da to možda da donese malo neke posledice koje nisu baš za zdravlje dobre. I uopšte ne treba se igrati s tim stvarima. Ja ne znam ko uopšte sme i ko uopšte se bavi time, ko sme da pravi takve eksperimente nad samim sobom. Ali eto, bio sam blesav i pun neke želje za kako kažem, inspiracijom da tako nešto pronađem, da... Pa eto, nisam štedeo sebe, da kažem, ali ovo je po meni bilo malo prelazak preko crvene linije. Već ste pomenuli Nikolu Teslu, ne znam da li ste pročitali njegova svedočanstva, da je on u mlađem dobu razvijao to upravo pred sam odlazak u san, te neke slike koje se pojavljivale prvo kao mrlje, a onda se on prepuštao njima, davao daha toj vizualizaciji, da bi to posle nekog vremena, kako on sam kaže, doživljavao kao neka astralna putovanja gde je upoznavao neke ljude, gde je bivao u raznim nekim prostorima, a znate, kaže onda, a onda u jednom trenutku sam rešio da sa tim stanem, jer je trebalo da se bavim ozbiljnim stvarima. Da, pa očigledno ja tome još nisam dorastao, ja sam želeo da upoznam nešto, čak ne nedostaje mi hrabrost, mislim, nisam neko ko se baš plaši svega, ali treba biti razuman. Sad, ovo što si zadnje rekao da postoje ozbiljnije stvari, to mi stvarno ne bi palo na pamet da pomislim za moju muziku, za ono čime sam se ja bavio, ali sam upravo to i radio zbog muzike. Da bi eto, otkrio nekakav novi put ili nešto. Umetnici svašta rade, mislim, svakakve gluposti rade u životu, tako i ja. Ali Nikola Tesla je jedan od najvećih ljudi koji je hodao ovom planetom, po mom shvatanju. Drugo, on je bio prilično i visok, to ne znam da li ljudi znaju, Tesla je bio prilično visok čovjek. Onda Rahmanjinov takođe... Kažu oko 185 da je imao. Nije... da, Rahmanjinov je imao 2 metra. Imao je raspon prstiju kad on nešto svira, pa je savjetovao mnogim pijanistima da preskoče to. Kao, ne moraju to da odsviraju uopšte. Ali to su bili veliki ljudi. U ono vreme kad su trebali da postoje, oni su očigledno morali da se rode. Danas je drugo doba. Ne znam, mi više na tom planu ne treba puno da brinemo, ima potencijala zaista, ali na ovom unutrašnjem planu gde smo tako usamljeni, izgleda da se ne radi puno, da je prazan i brisan prostor. Pomenuli ste ono šta je postojanje zapravo, da nemamo odgovor na to pitanje. Ali ipak, po vašem sudu, možda postoje zaista neki ljudi koji ne žive ono što kažu, nego životare. U kojim segmentima biste vi rekli, ovo je život dostojan življenja, ovo je pravo postojanje? Pa, baš zato što čovjek treba da razvija... Evo, to mi sad pada na pamet i uopšte čudim se kako je uopšte moguće da mi razgovaramo na ovu temu. Ali evo, kad već razgovaramo, nama život pre svega nudi čežnju. Čežnju za večnošću. To će da ljudi iz crkve, iz monaštva, oni će to bolje da shvate. Šta znači čežnja za Bogom, za tim stvarima, ja ne mogu to ni da zamislim. Ali upravo čežnja za onim što u životu postoji, što nam nije dostupno, pa tako i meni. Ja više od svega želim da sedim napolju, da gledam zelenilo, da eto, ovo što mi je ostalo još koliko godinu dana. Pomerite se s mesta. Pa toliko je prosek. Proživim tako među lepim nekim okruženjima. A gde su druge stvari koje čovjek nikad nije priuštio sebi
koje više ni ne može da priušti sebi. Čežnja je jedan skriveni element prirode koja ona nudi čovjeku da bi dodatno učvrstio svoju veru. Jer nije lako verovati. Pogotovo ne nama koji smo naučili da živimo realan život. Kako sad da verujemo? Ja sam jedno vreme mislio da sam agnostik. Šta je agnostik? Agnostik je neko ko se uverio. Pa šta, kakva je onda to vera ako sam se ja uverio? To više nije vera. Vera je... Pa ne, agnostik kaže ne znam da li postoje ili ne postoje. Pa u redu, to je... Ne znamo i nikad nećemo saznati, yes, to je glavno. Najlakše, bukvalno najlakše i reći i osporiti i biti skeptičan. To je lako, to mi nije problem da budem skeptičan, to mi nije problem. Ali mi je problem kako da poverujem, u šta da poverujem. Ja mislim da niko neće pred nas ići i nuditi nam nekakav limun. Da mi dođemo da verujemo, neće to niko raditi. Preće biti da ćemo mi morati da jurimo te ljude, da nam makar nešto malo otkriju, jer mi imamo problem. A naš problem, koliko sam ja shvatio, je problem verovanja. Pa kako da ne veruješ da ćeš postojati jednog dana? Kako da ne veruješ? Pa to je, zbog toga smo se rađali, zbog toga postojimo. Mislim, nastajemo. E sad, pada mi na pamet priča o mom velikom prijatelju, on je još živ i to, Boga mi, sa punih 98 godina, radi se o reditelju Puriši Đorđević. Ja sam njega zadnji put sreo na sahrani naše klavijaturiste Lazara Istockog i tada sam njemu ispričao ovu priču. O nastajanju, o tome da je ovo finale tog nastajanja. Ovo je kraj, ovo je najveća svečanost koja može da postoji. Mi završavamo sa ogromnim poslom, i našim, ličnim, i poslom prirode. I tu se sve završava za sva vremena. I šta je posle toga? Pa, kada bi to bilo objašnjeno, možda i ne bi toliko imali motiv. Jednostavno, nema objašnjenja. Mi ne možemo da shvatimo, osim onoga što smo do sad iskusili, ne možemo da shvatimo ništa preko toga, bilo bi nepošteno. Bilo bi nepošteno kada bi nam neko otkrio, evo ti, ovo će biti, ovako izgleda Bog, vidiš, ovako je Bogorod, ma ne, ne može tako. Setio sam se, jednom prilikom Vladeta Jerotić mi je ispričao neko svoje razmišljanje, ajde da kažemo, pošto, naravno, Bog nam je dao slobodu. I, kaže, možda je, zamislite, kaže ovo, možda je Bog zaista dao toliku veliku, apsolutnu slobodu da čovek što ovde izabere u šta će verovati, da će to zaista i biti. Dakle, da onaj koji veruje u Boga, da će mu se to omogućiti da uživa u božanskim energijama. A onaj koji veruje da je posle toga ništavilo, da će mu po toj slobodi zaista i ništavilo biti. Pa evo ja na to mogu da dodam, da citiram Schopenhauera koji je rekao, znate šta, ja pre života nisam bio ništa i verovatno ću posle smrti biti opet ništa. Pa eto, ja prepuštam slobodi svakome ko, ne umanjujem značaj Schopenhauera, ali ako neko tako razmišlja, da ako zaista ima čežnju i želju za ništavilom, mada ništavilo filozofski ne postoji, dobro, nisam morao ovo da kažem, ali ono je dokazano da ne postoji. Jer čim staviš u ništa reč ništavilo, to onda nije ništavilo. Jer je to ništa plus ništavilo. Ništavilo ne postoji. Znači, ne možeš da ga kategorizuješ. Ne može da se zamisli. Dobro, ne može da se zamisli večnost. U stvari zavisi. Ja sumnjam da je sa takvom strašću gospodin Pavle rekao večnost, to je stalno sada, znači on je već osetio, on već zna šta je to. Nemoguće, nemoguće, a da ne govorim o sopstvenim nekim impresijama na tu temu, ne, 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 to ja prosto ne smem da razmišljam o tome,
plašeći se da ću da izgubim tu lepotu kad god na to pomislim. Kad već govorimo o večnosti, a evo opet se bliži kraj ove druge epizode, ja bih ipak da završimo i sa muzikom. Dakle, ono, da li je to veše Vladika Nikolaj rekao, sve što radite vezujte koncem za nebo i kao da će to zaista otići i u večnost. Po vašem sudu, koje su to kompozicije, pesme koje ste vi stvorili za koje smatrate da su vaši najviši dometi? Pa, svaki autor će da odabere otprilike ono što je njemu najskorije, što mu je najsvežije. Pa to je kao pekar. On jeste napravio dobar burek ili ne znam hleb pre 20 godina, ali to nije za jelo. Tako i ja. Mislim da je ono što sam skoro uradio da je to najbolje, ali vreme pokaže i sud publike da to je drugčije. Pa ja pre mogu da govorim o sudu publike nego o svom sopstvenom, jer vremenom izvodeći to pred publikom izgubiš osjećaj. Meni se sve čini da to suviše komercijalno, da to suviše sad pevaju po svadbama i Daire i Profesor, to su naše pesme koje su poznate jako. Ljudi nije fair i tako, ali zanimljivo je, moj unuk David koji ima 3,5 godine, on pita dečaka od 7 godina, ti znaš šta je nije fair? A on kaže, znam. A kaže, znaš pesmu Ljudi nije fair? Kaže, znam i to. Bukvalno mi je ponos i čast što mlađi prepoznaju to kao nešto svoje, kao nešto što postaje opšte i na kraju krajeva i što postaje narodna muzika. Pa nek bude narodna, šta da radim. Nemam ništa protiv. Mi smo to u svoje doba kad smo pravili voleli, ali ja ako bi morao da istaknem neku od naših pesama, to je Cigansko srce, tu pesmu jako volim, i Mak pustinje, ne, sa albuma Zašto ne volim sneg. Mislim, nemoguće je to, baš zato što tu Mak pustinju mi ne sviramo uopšte, i onda, a ono što sviramo, izgubio sam, na primjer, Ulazak Buharem, neko obožava tu stvar, ja sam potpuno izgubio osjećaj, svaki odnos prema toj pesmi, svirajući je 100.000 puta do sad. A evo za kraj da vas pitam, pa ta najnovija dela, 12-minutna, hoće li publika imati priliku da čuje? Ja imam ozbiljne ambicije s tim, ili da to nikad nikome ne pokažem, ali niko nije čuo to do sada? Ne. Ne, jesu moji najbliži čuli, mislim, i oni osjećaju to isto i neku zemlju, šta sad, kako bi ljudi to shvatili, zato što je to potpuno neobičan, prvo, način pisanja, drugo, muzička postavka je potpuno drugčija, a kad bi čuo ovako, ne bi to izgledalo ništa nešto čudnije od bilo čega drugog u klasičnoj muzici. Vrlo liči na klasičnu muziku. Ali kad je muzika u pitanju, glupo je pričati, glupo je dodatno nešto mistifikovati to. Ja imam ozbiljne planove sa mojim muzikofonima, tim pre što je njih moguće svirati na više različitih mesta odjednom. Naprimjer, da postoji orkestar ovde, orkestar u Njujorku, ne znam, orkestar u Zagrebu, vamo, namo, i da to sa jednog mesta čovjek diriguje i da svi sviraju. Što bi bilo u klasičnom smislu, muzičko, nemoguće uskladiti, ali u ovom smislu i tekako. Eto, to je kapital. Da. Mi se iskreno nadamo da ćete vi to publikovati. Daj Bože, ja kažem. Gospodine Mihajloviću, hvala vam još jednom što ste bili gost serijala Agape. Bila nam je izuzetna čast. Hvala, Aleksandar, i tebi. Poštovani gledalci, hvala i vama što ste bili sa nama. Prijatno večer.
Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna, ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape.